Dobar dan ljudi, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ovo preživljavanje. Tamo imamo nekoliko zadataka koje trebamo riješiti. I let's go! I evo ga, našli smo chest. Evo ga se posadimo. Znači u chestu imamo 4 štapa, 3 semena i indikator kovuške. I tražimo dalje. I našli smo još jedno seme koje ćemo također posaditi i ovo. I evo još sam pogledaj što ima ovdje. Ništa. Znači ovo ćemo sada pretvariti u sjemena i lubenicu. To ćemo kasnije posaditi. Najčešće ćemo pokupiti. A sada ćemo uzeti malo drveta. Kada posjećemo drvo, provjerit ćemo šta je ono tamo. Ako neko hoće premium za Mineplex, neka mi se samo javi u komentarima. Sada ćemo provjeriti šta je ono. Što je moj skin. On ćemo pretvoriti u daske. Što imamo ovdje? Ovdje imamo chest. Pogubit ćemo i chest. Naravno. Ajde. Ništa od toga. Ćemo pokupiti gljive. I vraćamo se na sad. Znači ovu knjigu sam već pročitala. To sam pročitala. Idemo do zadataka. Znači, to treba napraviti crafting table. Imamo ga. Samo da napravimo
ćemo skloniti. Beskonačni izvor vode, dobro. Znači sada ćemo ići napraviti beskonačni izvor vode i krevet. Znači, ovdje neka bude. Napravili smo beskonačni izvor vode. Sada ćemo napraviti kućicu da možemo prespavati prvu noć. Znači, ovo je najmodernija kuća ikad. Na brzini ćemo napraviti. Ne. Mač. Znači, ko nije znao, odvone se može napraviti string, a zatim ona. Tako, 3 one. Sad drvo. Napravili smo krevet i evo nas ponovo. Hoćemo skloniti sada u kući i napraviti malo bolju. Kuća nam može biti od zemlje. Ovo ćemo kasnije skloniti. Od zadataka je bilo da napravimo farmu trske. I to ćemo sada uraditi. Znači, može ovo. To će rasti. Napravit ćemo i farmu. Neka bude ovdje kraj vode. Može ovako. Sada ću napraviti motiku drvenu
ćemo posaditi to. Eno ga, naraslo nam je drvo. Treba će nam još zemlje. To. Tako. Može. Zašto? Sad ćemo da posjećemo ovo drvo. I sada bi mogli napraviti neku bolju kućicu. Podhitno. Kad bude Znači u kući će samo biti crafting table, chest i krevet, osnovne stvari. Mislim da će nam ovo biti dovoljno. Jedan od zadataka je i da napravimo prozore, tako da će ostaviti mjesto za njih. Znači, sikira nam je skoro pa gotova. Tako. Ovdje ćemo jedan. I ovdje jedan. Možemo napraviti i vrata, ali pesak ću kasnije kupiti. Crafting. To. Just tu. Ovdje ćemo staviti neke nepotrebne stvari. Njega će nositi sa sobom. Sad možemo vrata napraviti. Vrata i polako gladnimo. Tako da, stvari čekat će još malo.
raste. Slab nam je meč, ali... Nećeš me ubiti, nećeš. Možda i pokoćeš. Šta je sa ovim skrat? Nisi jači od mene. Koji ste? Znači, jedva sam pobjegao. Puno ih je, jo. Ajmo sad tući. A, sladjeli. Hop. Dođi. To. Gdje su strijele? Šta? Kaktus. Šta je? Ništa ne čujem, dođe ovom ako hoš nešto. Ljudi, šta je ovo? Ti čuvaš koveke. Polako bježimo kući. Bježimo kuću i odjavljamo epizodu. To je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.